kamera da daš neki tvoj sud što se tiče izgleda i nekih dama i to. Idemo da fotografije. Rekao si dama. Da. Jovana Jerević, zašto si se ti svađala sa mojom koleginicom Jovana? Rekao si dama. Žene, dame, koleginice, devojke. Šalim se, dobro. Djevojčice, devojke. Nisam se svađala ja sa njom, ne. Ja sam svađala sa njenim alter egom. Pošto ona je mene tužila i zbog neke poruke koju je dobila na društvenoj mreži, da sam ja, da su moji ljudi, ili ne znam ja, neki ljudi pretili njoj, odnosno zbog Maje Marinkovića, ja sam im dala njen kontakt, telefon, i Jebao luz, bolje. To je bilo, pa da, onda to se diglo, stvarno, mene su zvali iz policije, onako, polušaljivo, ja sam mislila da je to neki vic, rekao, nije ovaj 1. april. I nakon toga, ja sam mi napisala poruku, Jovana, mislim, ja nemam veze s tim, čisto da se ogradim, misleći da se ona stvarno uplašila, dok nisam shvatila da ona, u stvari, da je baš onako šaljivđija. I posle toga Jovana je sa mnom u super odnosima, u smislu javlja mi se, čak me pre nekoliko dana zvala i da budem gost u njenoj emisiji. I ja mislim da je ona super za ekranizaciju, da je ona smešna, odnosno duhovita, ali bez obzira na tu svu njenu ludost po sceni, dopire do velikog broja ljudi i da u njenoj emisiji sve što se kaže dođe do naroda. Bez obzira na koji način ona to radi uspešno, tako da ne znam šta je pitanje. Pitanje je bilo, sve si lepo rekla, Jovana je prirodna i moram da je pohvalim, izgleda sve bolje i bolje svakog vikenda. Da, ona ništa nije radila na sebi, to znamo. Šta bi ti preporučila da ona uradi na sebi? Šta bi joj ti dala kao žena savjet, naprijed, šta bi mogla da uradi? Pa ja bih predložila da ona ode kod psihijatra. Pa ne, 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 ne. Pa to je na sebi. A ne, to je u sebi. Pričamo s polja. Spolja. Na fizički izgled mislim. Pa ne mora ništa. Znači, njoj je potreban psihijatar i to ne neuropsihijatar. Nije to podignuto na takav nivo. Ali ona ima podvo... Ona je bipolarna ličnost. Ali to je namerno. Čekaj da ti kažem. Pusti me da završim. Ona je bipolarna ličnost u smislu danas me tuži da su moji ljudi hteli da je ubiju. Ja nemam svoje ljude, imam samo svoje roditelje, svoje prijatelje. A onda me posle toga kaže, ne, Tamara nije takva, ona ne gađa ispod pojasa. I onda menja raspoloženje, zbog toga ona samo treba psihički da radi. Ali to je show business, treba odeš kod nje ujutro i to bi pokidala. Pa, dobro, možda ja i ona imamo drugačiji humor. U tome i slast, kad su ljudi malo drugačiji, suprot. Ali dobro, idemo dalje. Ovo je bila Jovana. Što se tiče njenog fizičkog izgleda, vidim da trenira, vidim da nije ništa radila na sebi u smislu nekih estetskih intervencija, da se nije naružila, lepo izgleda. Ja mislim da svakog vikenda izgleda sve bolje i bolje. Idemo dalje. Da, radi na sebi, ima lepu zadnjicu i to je to.